Žarko, samo 21 godina, je li tako? Tako je. Ali već zavidno iskustvo u kvizovima. Pa da, od svoje 16. godine tad sam se prvi put pojavio u slagalici, posle toga veliki izazov i još po neki kvizovi, ali više volim šampionate, šampionat Srbije, svetski šampionat, tu učestvujem od svoje 17. godine. Žarko Stevanović, najmlađi prvak sveta u kvizu. Nisam znala da to u Žarku postoji. Pa postoji to već 15. godina sigurno, takmičenje. Vi ste veoma mladi, ali ste prava TV zvezda. Pa, ja se nadam da me tako svi percipiraju. Podsjetit ću vas da ste 2011. izjavili u nekim novinama ovo je 15 minuta moje slave, iskoristit ću ih. Boga mi, produži se tih 15 minuta. Pa produži se, eto, dobio sam nekoliko puta sam dobio tih 15 minuta i to mi je iskreno jako drago. Sad se borim eto da dobijem još 15 minuta i tako svake godine. Vidim, dobro mi ide za sad. Odlično vam ide, o tome ćemo danas pričati, vidjet ćemo i vašu porodicu, vidjeti kako daju vetar u leđa nekom ko voli da uči od malena, ali u ovoj velikoj sali nas čeka mnogo onih koji imaju puno znanja i došli su danas na testiranje. Ljudi obično ne znaju kako izgledaju testiranje, pa predlažem da zapravo priču o tome kako izgleda ući na jedno testiranje i kroz što prolazite, počnemo tako što ćemo vas danas testirati. Može. Je to okej? Naravno. Ajmo. Dobar dan svima. Dobar dan. Hvala vam što ste pristali da budete deo emisije TV Lica kao sav normalan svet danas. Mene je zanimalo da vidim kako izgleda jedno testiranje i kako izgleda kad se mnogo pametnih ljudi skupi na jedno mesto. Sad neću dalje da vas diram, vi krenite da radite svoj posao, a onda nastavljamo razgovor. Važi. Imate 7 minuta, 30 pitanja. Vreme kreće sada. Testiranje je završeno. Možete vam hemiske. Znači, ovaj deo testiranja je završen. Sad vidimo kako je to izgleda dalje. Pridružit će nam se žena koja već godinama testira kandidate, specijalista kliničke psihologije, gospođa Nina Umićević. Mislim da će gledalcima ovo biti jako zabavno, a mislim da će ih osokoliti da se prijave. Vi već više od deceniju radite sa kandidatima. Ovo nije što sada radite klasičan psihološki test. Ovo je test koji služi da se stvori slika opšta, jel? Jeste. Sa jedne strane, deo te slike jesu bodovi na testu. Znači, sa kolikim stepenom znanja ulaze nam kandidati u kvizove. A sa druge strane, da vidimo u kom stepenu, prosto procenjam, u kom stepenu će oni biti sposobni da se na najbolji način prikažu za sve to što znaju, da se prikaže i da se vidi koliko su to nekako prave vrednosti, da oni budu što bolji u toj prezentaciji. To ćete sad da pitate Žarka. Žarka? Pa proću da pogledam kako je Žarko uradio test. Dobro, stigao je rezultat umeđu vremenu. Pa Žarko, znači od 30 pitanja koliko je bilo, znači 30 mogućih bodova, ti imaš 27. Što mislim da je vrlo visoko postignuće i da je Žarko, kao što i znamo, jedan fenomenalan kandidat. Žarko, iz kog grada je u stvari policajaca Beverly Hillsa? Pa ja sam mislio ono kao Beverly Hills u Los Angelesu, pa a sad ne mogu da setim, davno sam gledao film. A zapravo je? Pa to sam kasnije proverio Detroit. Detroit, znači, eto, ponekad i desi se i ovako da se prosto nešto zameni, ne mora sve da se zna i nije ni ideja ni svrha da se sve zna, ali da se nekako pokupe neka znanja koje predstavljaju neki korpus opštih znanja, opšte informisanosti, neke opšte kulture i to je ono što mi zapravo na ovim testovima gledamo. A šta je pitanje koje ste pripremili iz vaše oblasti za danas? Žarko, danas sam specijalno za tebe i za ovu emisiju spremila jedno pitanje. Ajde. Petar je rođen 24. decembra 1969. godine. I svako leto slavi rođendan. Kako to? Kako rođen? 20? Znači, Petar je rođen 24. decembra 1969. godine. I svako leto slavi svoj rođendan. Kako to? Pa, leto, decembru... Pa južna hemisfera, znači neka Australija ili tako nešto. Znao je. Znao je, brzo je došao do odgovora i lepo je nekako objasnio taj proces dolaženja
to odgovora. Žarko, možete da se setite sad tih davnih dana 2011. kad ste došli na prvo testiranje za slagalicu, kako ste se osjećali? Pomozite malo kolegama, razvejte tremu. Pa moram da priznam, evo, prvi put, ono, pretpostavljam da je mnogima od vas prvi put na testiranju, ja sam eto mnogo veću tremu imao na samom testiranju nego na televiziji, tako da ova testiranja služe i da vam razbiju tu tremu na neki način. Eto. Ali od trenutka kad ste se prijavili do trenutka dok ste došli na testiranje, koliko je prošlo vremena? Pa prošlo je jako malo zapravo. Ja sam imao sreće, prošlo je 5 dana i to smo zvali u sred časa u školi, pa sam morao da izađem sa časa. Aha, koliko ste imali godina tada? 16 godina. Koji je čas bio u pitanju? U pitanju ja mislim da je bio srpski, ali nisam siguran. Jeste profesoru rekli, izvinite, ima važna posla, zove me slagalice? Pa zapravo bio mi nepoznat broj, pa zaista nisam znao ko me zove, ali sam zamolio sam profesorku ako mogu da se javim, da izađem. Profesorka mi je dozvolila, ja sam se javio i ostalo je istorija. Kako je izgledao dolazak u televizijski studio? To je ono što čeka oni koji prođu od kandidata? Eto, desio se jedan izuzetak u tog dana, zato što osoba koja treba bude plavi takmičar, koji je branio pobedu koju je imao pre toga, nije mogao da dođe na snimanje. I došli smo, nas četvorica smo došli na snimanje. Prvo je bio taj žreb, ko će da ide u tu prvu emisiju, pa ko ide u drugu, ko ide u treću. Ja sam išao u poslednju emisiju, tako da eto, imao sam sreće da pogledam kako izgledaju ove prethodne dve emisije. I onda kad sam došao u emisiju, pa kao da sam ostao na onoj klupi za rezerve, tako reći, u studiju. Nisam imao nikakvu tremu, prosto došao sam i dao sam sve od sebe i na kraju ispade ovo. Svako ima neku manu, Ahilovu petu, kažu da je vaša to što ne znate domaće serije i ne znate recepte. Okliznuli ste se na pitanje koji je glavni sastojak saher torte. Jesam. I šta je to što još niste znali? U stvari imam i ja jedno pitanje za vas. Hajde. Znači, jednom ste kiksnuli ime portugalskog trkača koji je 1912. preminuo u toku trke na olimpijskim igrama. Da, sad se sećam tog odgovora. Francisco Lazaro se inače zvao, ali to je nešto što eto, tad nisam znao. Mislim, prvo, vredilo je zaista, zaista veliki novac, 200.000 dinara je vredilo pitanje. To tad nisam znao, ali to je prosto nešto eto, što mi je ostalo u sećanju i ostaće mi zauvek, bukvalno. Je li tačno da u početku sebi niste mogli da oprostite kad nešto ne znate, a da je posle bilo lakše? Pa dobro, nije baš da nisam mogao da oprostim sebi, ali bilo mi je malo teže jer sam očekivao ono, eto, osokoljen tim početnim uspesima, onda mi je bilo kao ja pa ovo je super, ja pa ja ću znati sve i onda kad sam počeo tako reći da se spuštam na zemlju, shvatio sam da niko prosto ne zna sve i da je to zapravo ljudski. Ljudski je i iz toga treba izvući pouku, iz toga treba nešto naučiti i sad mi uopšte nije teško ako pogrešim. Od kvizova može i da se živi. Kažu, vaš najveći dobitak je 400.000 dinara i 3 putovanja na koje ste posebno ponosni. Dva putovanja zapravo. Dva putovanja. Da, da. Uh-huh. Sad, da li može da se živi od kvizova, to kao takmičar teško, zato što je to opet ipak jednokratna nagrada, koliko god bila velika. Od kvizova uglavnom oni koji mogu da žive sastavljači. Zato što opet i za sastavljanje se dobijaju neki honorari. Ima posla, uvek ima posla, tako da... Pohvalili ste se da ste od ovih dobitaka kupili automobil? Jesam. Šta ste kupili? Opel Corsa. Eto, dakle, isplati se učestvovati u kvizu višestruko. Svima želim puno sreće, mi idemo dalje da upoznamo porodicu i da vidimo tu kuću u kojoj rastu neki pametni ljudi. Hvala vam puno, puno sreće. Ja sam dobila za uspomenu test koji ste uradili i strašno me je nasmejalo pitanje 26, to jest odgovor. Kako se zove snagator čiji je autor strip crtač Elzi Segar? A Žarkov odgovor je ne znam, majke mi. Pa šta da kažem, pa ne znam stvarno, nisam znao odgovor, sad znam, ali sad sam naučio, sad će to da mi ostane neko vreme, ako ga obnovim koliko već sutra, ostaće mi ceo život. Jel to ovaj, gde to sve staje u taj mozak? Pa, mozak je jako zapravo neistražen kod svih ljudi. I smatram da svi ljudi imaju, maltene svi ljudi imaju kapacitet mozga kao ja, samo uglavnom ne koriste za takve stvari. Meni je strašno slatko što kad vas sreću ljudi na ulici, a oni kažu, jesi ti stvarno sve to znaš što znaš? Šta još kažu kad vas sretnu gledaoci kviza? Pa dobro, znači prvo je to pitanje, znači da li u toj varijanti ili u varijanti da li je to namešteno. Dobro. Drugo,
Drugo, pitaju uglavnom za to kako je u studiju, znači kakvi su ostali trgači, kakav je voditelj. Treće, uglavnom ne pitaju nego komentarišu, ono, ja pa super si, pa ono. Tako da, eto, drago mi je što me pamte po nečemu lepom. Nije slučajno što sedimo baš ovde, u pozadini je spomenik Mići Orloviću, jednom od najvećih voditelja svih vremena, kvizova pogotovo, na Exiju prostorima. Jeste nekad imali pitanje vezano za Miću Orlovića? Jo, stvarno ne sjećam. To su hiljade pitanja prošle kroz kvizove, stvarno se ne sjećam. Ali sad ste u nekoj ulozi koja je, da kažem, slična njegovoj. Kako ste se osjećali kad su vas zvali da u Potteri budete nešto drugo? Obično ste bili takmičar u kvizovima, a ovde ste tragač, odnosno i neka vrsta kovoditelja, jel? Ometač. Kad su me zvali za tragača, bilo je, jel hoćeš da budeš tragač? Hoću. Bez razmišljenja. Mislim, zašto postoje pitanje, hoću. Pa i po cenu da nosite kravatu koju ne podnosite. Da, mogu da kažem da mi je zaista najgori deo emisije mi je... Odelo. Odelo. Ali dobro, mislim, izdrži se, nije tako strašno. Pre svega jer je taj neki početni imidž bio da ličim na Harry Pottera, na neki način. Aha, dobro. Da, znači onako taj neki sako, koloč boj fazon, kravata, čak su mi jednom stavili naočare, ali kad su videli kako mi užasno stoje, samo bilo da skinite naočare, rekao, dobro je. Ali to znači da vi obožavate Harry Pottera? Ne, ja baš ne volim Harry Pottera. Da se izvinim svoga odrovištu koje voli, ja stvarno ne volim. Ali, bože moj. Znači sve za kviz i za ulogu tragača, pa i garderoba koja vam se ne dopada. Da, mislim, neke stvari mi se dopadaju od garderobe, neke stvari sam čak i poneo kući. Eto, čak sam na absolventsko veče nosio jedan... Stvarno? Da, nosio sako koji sam dobio u RTS-u. Ali lep sako, znači bez nekih posebnih ukrasa. Tako da, nekako sama ta kombinacija i pre svega kravata, to je nešto što me ubija na neki način. Vreme za našeg trgača sada. Kako se naziva ugao između 90 i 180 stepeni? Tupoga. Tačno. Ko je bio selektor košarkaške reprezentacije Jugoslavije prilikom osvajanja zlatne medalje na svetskom prvenstvu 1970. godine? Ranko Žerović. Tačno. Koja država je vodila 80-godišnji rat za nezavisnost od Španije? Holandija. Tačno. Koja poznata Disova pesma je nazvana po stanju blaženstva u budizmu? Nirvana. Tačno. Koji umetnički pravac su predvodili Georges Braque i Pablo Picasso? Kubizam. Tačno. Po kom mediteranskom ostrvu nosi ime šahovsko otvaranje E4C5? Tačno. Zastava Čada je gotovo identična zastavi koje evropske države? Kako? Rumunije. Tačno. Ko je bio drugi rimski car? Drugi je bio Tiberije. Tačno. O kom fudbaleru govori dokumentarni... Moram da pitam, kako funkcionišete vi tragači? Znam da ste Milicu pobedili na jednom takmičenju. Za prvaka Srbije. To je bila 2014. godina. Takmičenje se održavalo tako da smo svi imali kao taj test prvo pismeni. Dobre. Nakon koje je to posebno takmičara prolazi to neko kao nadigravanje, kao final rundu. I ja sam prošao kao četvrti, a Milica prošao kao sedma, toga se sećam. I onda u tom razigravanju je bilo nekoliko igara gde su ispadali dva po dva takmičara. I igrom slučaja Milica i ja smo dogurali do finala, gde sam ja već pre samog finala imao iz ranijih igara, ja sam već imao veliku prednost. I onda smo u toj igri, to je bila igra sa 10 pitanja gde smo na izmenično davali jednom drugom. Dobre. I kao ako se ne zna gubi se poeni, ako se zna dobije se poeni i to. I tu sam ja uspeo čak i da povećam tu razliku i tako sam osvojio titulu. To mi je zapravo bila jedina titula na neki način u toj nekoj otvorenoj kategoriji, znači titula do tada sam osvajao u kategorijama do 20 godina, znači ono te najmlađe kategorije, a ovo je bila ta otvorena kategorija gde su se takmičili svi. I eto, to mi je bio jedini trofej tog tipa. Sad, ono, pojavom nekih novih lica i nekih starih koji su dosta napredovali, sad ono, kotiram se, ono, prvi, drugi, treći, četvrti, sve zavisi, ali uglavnom da kažem da sam tu negde u vrhu. A treći tragač, Milorad Milinković, on je reditelj po struci. Kažu da ste mu se jednom preporučili za glumca u nekom filmu. Da, ali to je bilo više kao...
to bila pauza između snimanja, u stvari, da li je bila možda generalna proba ili tako nešto. Znamo da smo svi troje trgača bili tu u emisiji i da je zapravo Jovan Medović pokrenuo tu priču kako rekao, hajde molim te nađe mi nešto da se pojavim, da kažem par reči. Ono kao, u nekom filmu. U nekom filmu, u nekoj seriji, negde bilo gde. I ja sam samo izvirio onako, ako ima iza mene, može i meni nešto. Pa, za nekog ko bi volio da se bavi glumom, morali biste bolje da znate oblast domaćih serija. To da. To je nešto što me kopka, ali nikako da nađem vremena da pogledam dovoljno domaćih serija. I to čitanje o tim domaćim serijama, onako čitanje radnje i to je ipak malo dosadno. Onako, bolje kad se gleda i zato mi je, da kažem, to najslabija oblast. Jeste se najviše iznervirali na pitanje na koje ste pogrešno odgovorili, šta znači S u skraćenici SFRJ? Pa, mogu da kažem da, ja sam rekao savezna, ali to je bilo baš onako u žurbi, zato što nije bilo mnogo vremena da se radmiš, ostalo mi nekoliko pitanja do kraja, jako malo vremena, i onda bilo šta znači S, ja sam onda u sebi stvorio odgovor, bit će nešto za Jugoslaviju, bit će sigurno SRJ, savezna, Medović kaže SFRJ, a savezna, ajoj. Da, što se te emisije tiče, to mi je jedna jako draga emisija, da kažem. Pošto u toj emisiji je jedan od takmičara bio čuveni dečji hirurg, pokojni sad, nažalost, Slobodan Cvetanović. On je bio četiri puta bio svetski prvak u kategoriji preko 70 godina. Mm-hmm. Znači, kad su počela takmičenja kod nas da se održavaju, on već napunio 70 godina i takmiče se to najstarijoj kategoriji. To je bila njegova posljednja emisija na televiziji. U svoje pare, i to prilično dobre pare, prilično dobre pare. Protiv njega sam snimao taj kviz Veliki izazov. Što ste bila... se strelili zapravo najstariji i najmlađi. Tako je. Ja sam tada imao 17 godina, on imao 75. U samoj toj emisiji, pošto se... Tu su bila pravila kao da prednost ima onaj koji ima više novca, on je nasledio sav novac iz prethodne emisije, to su bile ogromne iznosi, znači to su bile 10.000 evra pa i više toga. I on je malo uvijek imao prednost odgovora i on je pred posljednje pitanje, koje je bilo na sve ili ništa, to posljednje pitanje, znači, ima jedan insert i kao posle tog inserta pitanje koje je, ukoliko takmičar koji je izabrao da odgovara, ukoliko zna, uzima sve pare, ukoliko ne zna, protivnik dobija sve pare. Dobro. Bio je insert krunisanje kralja Petra s početka 20. veka i to. I čovjek je tražio da odgovara na pitanje, pošto je on imao tu prednost da bira. I on je tražio da odgovara na pitanje. I pitanje je bilo koje godine su nastali snimci. I sad on kaže, da citiram, kaže, ako se ne varam, trebalo bi da je 1903. I sad, ja sad ne sjećam baš reakcije publike, mislim, tad kad je on odgovorio. Međutim, samo jednom izlazi odgovor, 1904. godine. On je čovjek promašio i to je bilo 1.600.000 dinara, da kažem tako nešto. I sad sve prešlo kod mene. Sad ja mogu kažem, meni je bilo drago što sam ja na kraju izašao kao pobjednik te emisije, ali zaista mi nije bilo drago zbog njega, jer je čovjek zaista zaslužio, čovjek je zaista imao znanje, dopunjavao je sve odgovore, dopunjavao. Međutim, eto, nije uspeo. Ja sam u narednoj emisiji bio na takozvanoj plavoj poziciji i onda sam u drugoj emisiji ja prošao vrlo slično. Ali to je nevjerovatno, to zapravo ne postoji, nije to rivalstvo, sve ili ništa, nego postoji ta vrsta sentimenta da se obradujete, da aplaudirate nekom ko vas je pobedio, da kažete da vam je žao što je neko izgubio. Pa naravno, to je pre svega neki fair play, vidite što je upravo to. Upravo to. To je ono što postoji kod malo 90% učesnika koji zovemo. Znači, nema tu neke zle krvi, nema tu nekih svađa, to su uglavnom sve zdravi, dobri odnosi. Evo ovako, idemo sad u Veliki mokri lug, u vašu porodičnu kuću, gde nas čeka vaša porodica i devojka, da ih sretnemo, a dok se mi pakujemo kamere, predlažem da se okrenete direktno u kameru i postavite našim gledalcima tri pitanja na koje ćemo odgovore dati na kraju emisije. Može. Evo, na primjer, pod kojim imenom je osnovan grad danas poznat kao Sankt Peterburg? To je prvo. Drugo pitanje, koje godine je bio boj na Pločniku? I treće pitanje,
Koja glumica igra glavnu ulogu u filmu Titanic? Dakle, nek mozgaju dok mi ne stignemo na kafu kod vaših. Vaši. Ajmo. Divan je kraj u kome još postoje bašte, šetaju mačke, miriše proleće i zabeharilo je. Jeste išli u školu u Velikom mokrom lugu? Yes. I kakav džak? Pa bio sam vukovac u osnovnoj školi. Petice, dobro. Da. A u srednjoj baš ne toliko. Bio sam odličan, ali nisam bio vukovac, ali eto, bitno mi je bilo da sam imao dobre ocene, da sam dobro znanje pokupio. Da. Od porodice koja nas očekuje, ko su najveći navijači i najverniji, a ko su oni koji su kritičari? Pa svi su mi najveći navijači, znači cijela porodica, moja devojka, kritičari, pa opet, isto svi. Kažem. A ko se najviše nasekira kad izgubite? Pa, ja bih rekao moja baka. Koja baka? Moja baka od mog oca, majka. A boga mi i mamina majka isto. Aha, šta kažu? Pa, pre svega one dugo nisu shvatale da emisije ne idu uživo. Dobro. I onda je, recimo, jedna anegdota sa maminom majkom. Dok sam još živeo ovde s majkom, jedne večeri je to bila emisija gde je ekipa osvojila prilično veliki novac. I ujutru dolazi baka, dolazi, pita moju majku, ja spavam? Kaže, spavam. Kaže, pa kako možeš da spavam? Pa tolke pare izgubim, pa kako da spavam? I tako, a drugo je, recimo, moja druga baka, mog oca majka, ona isto, kad sam prvi put bio slagalica, znači pre 10 godina, meni tada niko nije rekao da treba da ponesem neku presloku, pošto se snima više emisija u toku jednog dana, meni niko nije rekao da ponesem presloku i ja sam 4 emisije za redom uradio u istom duksu. I onda su nju tamo u selu pitali, pošto ona nije odavde, nije iz ovog kraja, u selu živi kod Mladenovca, nju su pitali, da li on to nema šta da obuče, pa se onda moja baba brinula, pa zove, pa kaže, pa sinja, ti nema šta da obuče, da će ti pošaljem nešto, da ti kupim nešto. A ja sve onako slušam i rekao, baba, znači, to se emisije snimaju u jednom danu, nisam ponudio nikakvu presloku, imam šta da obučem, zaista ne moraš ništa da mi šalješ, ako pošalješ hvala, ali zaista ne moraš ništa da šalješ, sve se to snima u jednom danu i ona je to tad posle toga shvatila. Vaša porodica je stvarno kompaktna i uvek o njima pričate sa puno ljubavi. U intervjuima koje sam pročitala takođe, vaše rađanje je obeležilo to da ste rođeni posle smrti vašeg oca. Pa je valjda onda i porodica upućenija jedna na druge. Znači, sad ćemo upoznati vašu stariju sestru i brata. Kolika je razlika? Prilično. Moj brat je stariji od mene 9 godina, sestra 10 godina. I mamu koja je bila stup porodice od kad ste se rodili. Koja je dan danas stup porodice. Stup porodice. Ajde da ih vidimo. Izvolite. Dobar dan, ja sam Tanja. Drago mi je. Hvala što ste nas primili. Izvolite. Ajde da napravimo kadar u kome će se najzad videti behar i to da je proleće stiglo u Beograd. Najlepši mesec u Beogradu. Porodica je potpora, stepenice koje pomažu svakom svom članu da se popne do visina koja želi. Tako je u jednom intervjuu rekao Žarko. Pa porodice, hvala što ste nas primili, a pre svega hvala što ste odgajili ovakvo dete. Dete je proizvod onoga što mi pravimo u životu. Ali ne samo Žarko, nego i moja ostala deca, mislim da su zaista dobra deca. Dobra i uspešna. E sad, Jelena, za vas sam čula da ste dugo Žarkova devojka, da ste bolji od njega u nekim stvarima. U nekim stvarima. U čemu? U kuvanju i u matematici, rekla bih. Ali malo je tih stvari, ako ih još ima. Jel pita nekad za mišljenje kad je matematika? Pitamo međusobno jedno drugo, pomažemo se, dobri smo oboje u tome, tako da nešto manje ja znam, nešto manje on, tako da dobri smo tu, dopunjujemo jedno drugo. Mora da ste se nasekirili kad nije znao odgovor na pitanje što je glavni sastojak sahir torte? Nasekiram se ja oko mnogih odgovora koje on ne zna, ali da, oko takvih stvari da. Pomalo. Verovatno je bio benefit odrastati uz starijeg brata i stariju sestru i učiti prva slova, opismenjavati se sa desetak godina razlike. Žarko, su vas mučili kad su oni bili veliki, a vi mali?
Pa nisu. Oni su me zapravo podržavali u svemu, zato što opet ja kad sam se rodio, oni su išli u školu, oni su već bili u starijim razredima osnovne kad sam ja učio da čitam. Oni su tad učili, a ja da ću šta ću, ja sam krenuo da ih imitiram i onda sam ja tako počeo čitam i ostalo je istorija. A ostalo je istorija. Koliko je imao godine kad je naučio da čita? Pa krenuo je sa dve negde da pita za svako slovo pojedinačno. Nosi kartice, koje je ovo slovo, koje je ovo slovo, koje je ovo slovo. Žarko, a, k, nemoj više. A onda je negde sa tri već počeo da čita sam. Njemu je to nekako bilo usput, onako uzimao je knjige sa polica, tako nas je jurio po kući, kogod je bio slobodan u kom momentu. I sa tri je već čitao dedi, jel? Novine i tako. Deda kad zaboravi naočare, onda mu čita tamo čitulje i tako. Ona vežba. A sa četiri je negde krenuo već titlove da čita na TV-u. U tom momentu smo ukapirali da je naučio onako sam od sebe nekako da čita titlove. Kako je moguće da je sa četiri godine naučio. Bio sam serija Kassandra. Da. To je gledala sestra. Sestra i majka. Pa sam gledao i ja. Dušane, pretpostavljam da je igrao fudbal s bratom. Jest, to jest. To jest. Bio sam lopta uglavnom, ali da. I igrao sam. Ja mislim da je to uticalo dosta što je izlazio iz kuće, što je ostavljao knjigu s vremena na vreme, da se malo provede napolju, da vidi sunce. Ali dobro, da, igrao je fudbal sa mnom, igrali smo uglavnom, da. Posle trenirao neke razne sportove. Jest. I košarku. Trenirali ste košarku. Kada je slomio obe ruke. Molim. Svoje vremeno. Stvarno. Da, to je recimo blam koga sam se sad setio. Zatečao se i zadržao se na zidu s rukama. Zalepio se za zid sa obe ruke. Svom težinom i slomio obe ruke. Tako da je imao mesec dana gips na rukama. I mogao je da čite do mile volje. Tako je. Ali nije mogao da okreće stranicu. Malo teško bilo okretati, ali dobro. Imao je nas troje za okretanje strane. Da. Ali sam uspao tada da idem u školu, uspao sam i da pišem, imao sam dovoljno oslobođene prste, ali ne i poželim nikom tako nešto. Ali kažu da je specifično zapravo za to vreme kad ste počeli da čitate i to da ste vi jurili to dečije enciklopedije, ali da ste jako volili spiskove. Da ste čitali spiskove, ne znam, engleskih kraljeva, spiskove država, gradova. Da, pa to je zato što je to prosto zgodno napisano. Zgodno napisano, onako lako se pamti na neki način. Brojeve sam isto uvek voleo, pa ono, evo, upravo kad pišu recimo gradovi, broj stanovnika, pa ono, otprilike gađam koliko koji grad ima stanovnika. Sjećam se da su me propitivali glavne gradove. Ja sam to znao, te glavne gradove, već sa nekih 6-7 godina, isto sam bio atrakcija društvu, pa su tražili, prvo ajde kao glavni grad nekih okolnih zemalja, pa su onda krenuli sa, ne znam, Južnom Afrikom. Obolom Slonovać. To možda ispričaš isto. Da, nisam glavne gradove, on je listao te geografske atlase koje smo mi imali, to je njemu valjda bilo zanimljivo, ima puno slika i boja, i onda je učio i reke, i planine, i gradove, i oblasti, ja ne znam, i države, baš je onako, da kažem, to mu je bilo zanimljivo. I bio je prvi razred, krenuo je u prvi razred. Naš drugar jedan je bio osmi razred u tom momentu i nije baš bio dobar đak. I trebao je da dobije jedinicu iz geografije. Drugar iz ulice. I on kaže, nastavnice, ajde da se mi dogovorimo nešto. Nastavnice iz geografije kaže, ajde reci, šta, kako da popravimo ovu tvoju jedinicu? On kaže, ako vam dovedem prvaka koji će da odgovori na sva vaša pitanja, hoćete da mi date dvojku? I ona kaže, ajde, hoću. On dovede Žarka, kaže, Žarko, aj molim te, dođi sutra u školu, pošto su bili u različitim smenama malo ranije da te odvedem. On onako stao sad, mislim, on je tek prvi razred, uplašan onako došao u razred. Ona je njega sve živo ispitivala. Znam da mu je postavili to pitanje za glavni grad obale Slonovać i ne znam, svašta nešto. On je na sve znao, dogovor je dogovor, dobi naš drugar dvojku. Na osnovu Žarkovog znanja, tako da. Ali to je recimo nešto čega se ja ne sjećam. A ja to znam iz priče. A učinio sam dobro delo. Pa to je najvažnije od svega. Prvi taj nastup u kvizu je bio u legendarnom kvizu RTS-a koji je vodio inspektor Blaža. I tu ste bili najmlađi, to vas nekako prati. To je bio kviz za sedmake i osmake i vi ste bili peti razred. Tako je. Te emisije su izgledale tako da postoje neki predmet koji je kao fokus emisije. I sad za našu emisiju je bio prozor, kao taj predmet. I prvo pitanje je bilo u kojoj državi se nalazi grad prozor.
tako nešto, sad nisam baš siguran 100%, ali tako nešto je bilo. I gledam kako se ostatak moje ekipe, kako se kapitan ono, i ostali gledaju kao šta je ovo, kao, odakle to. I ja tražim mikrofon, onako ja najmanje od onda s kraja tražim mikrofon, kao daj meni, znam ja. I ovi gledaju, evo ti. I ja kažem u Bosni i Hercegovini, kaže Blaž kao bravo, svaka čast. I to je jedna od retkih stvari koje se sećam iz te emisije. Dolazim iz škole Vladislav Petković, Disa Zvezdare. Glasnije. Disova pesma Možda spava je naša himna, a knjiga i pero nalaze se na našem grbu. Učešće u ovom kvizu za nas nije ništa novo. Da li znate za grad koji se zove Prozor? Da, znamo, u Bosni se nalazi. Odgovor je tačan, nevratno. A za to vreme, oko televizora, brat, sestra, mama i svi navijaju. Naravno. Naravno, uvek podrška i uvek navijanje. I recimo jedna od situacija kad je prvi put učestvovao u slagalici sa 16 godina, pitao je da se prijavi. Ja sam ono kao dobro ako želiš, ali reku, ne verujem da će te zvati, ipak si mlad. Međutim, zaista su ga pozvali, ja sam morala da radim, nisam išla sa njim na snimanje i čekam da mi se jave, da čujem šta su uradili i javljaju mi se i kažu nije dobio knjigu. I ja tu ospem paljbu, na šta to liči, kakav je to način, zašto da mu ne daju knjigu, kakve veze ima što ima samo 16 godina, da bi me prekinuli i rekli pa nije dobio zato što ide dalje. Na što sam ja kao, dobro je. I tad je bio najmlađi. Tad je bio najmlađi, jeste. Sad kad bismo pričali o vremenu odrastanja i o tim 90. godinama, kad je stasavao, učio da čita i bio klinac, to je stvarno bilo jako teško vreme za odgajanje dece i neki modeli su bili potpuno pogrešni. Prolazili su odlično oni koji nisu učili, nisu čitali, nisu imali znanje, nego su imali nešto drugo. A u to vreme vi ste njega i njegovog brata i sestru gajili kao roditelj koji je sam. Da. To je još teže. Da. Mi smo imali takvu nesreću da nam se dogodila porodična tragedija. Moj suprug je iznenada preminuo. Žarko se rodio 2,5 meseca posle tog događaja, posle te tragedije. Žarko u stvari nije upoznao oca. Nije nikad upoznao oca, tako je. Ono što zna o njemu, to je iz naših priča. Ali, verovatno, ta tragedija i sve to što se dešavalo nas je još više povezala. Moja starija deca su nekako prihvatila tu neku, nazovi, ulogu drugog roditelja. Prosto, prvenstveno ćerka, koja je bila 10 godina starija, je prihvatila da u vreme kad sam ja na poslu ili kad sam odsutna, da bude druga mama svom bratu. Mada nikad nisu imali obavezu da se brinu o njemu kao roditelji, ali su prosto naterala nas i situacija. Situacija nas je naterala na takvo zbližavanje i na takav odnos koji i dan danas traje. Imate razloga da budete ponosni na svu vašu decu? Imam. Da. Meni je uvek fascinantan odgovor na pitanje koje Žarko svi postavlja, to je gde stanu svi ti odgovori u tu glavu? Je se nekad prepuni to? Je li mora da se resetuje? Kako pamtite sve to? Je li postoji neki sistem? Pa ja ne koristim nikakve sisteme. Mislim, čitao sam o tome, informisao sam se o tim raznim nekim tehnikama pamćenja, ali ja to nikad nisam koristio, prosto imam, da kažem, taj neki talenac da uhvatim ono što jednom pročitam, što me zanima, ono što me baš zanima, ili čak ako me ne zanima mnogo, nego recimo čujem negde sasvim slučajno. Ili pročitam negde sasvim slučajno, recimo dok listam nešto na internetu pa iskoči reklama ili tako nešto i meni to tako ostane u glavi i zapamtim. Međutim, ono što pokušavam da vežbam, to su brzina prisjećanja i pokušavam da vežbam da ne zaboravljam.
Znači, nije teško toliko zapamtiti nešto, nego je teško čuvati ga posle nekog vremena. To je ono kao što kažu ta kratka memorija i duga memorija, odnosno short-term memory i long-term memory. Ja se trudim zapravo da što više popunjavam tu dugu memoriju, a da tu kratku ostavim za nešto što mi zaista neće trebati više od sat vremena. Ja sam ga jednom pitala kako je moguće da se tako brzo setiš neke informacije, gde, kako je... On kaže, pa ja imam tako neke fioke u glavi i onda ja, na primjer, kažem, aha, ovo je neko pitanje o životinjama, ja odem u fioku gde su životinje, ja odatle izvučem tu neku informaciju. Ok, dobro, to malo nije baš jednostavno zamisliti, ali to je odgovor koji on meni dao, kako on nalazi te informacije tako u milisekundi. Mislim, to mi je potpuno onako nekako neverovatno. Ali s puno optimizma sam slušala priče o pub kvizovima i jako mi se dopala ideja da neki ljudi odlaze u kafiće i u pubove zbog toga da bi vežbali znanje. Radite zajedno, da, Jelena, da, Žarko, na organizaciji, na postavljanju pitanja, na moderatorstvu i voditeljstvu. Ko su ljudi koji dolaze na pub kvizove? Nisu to neke nagrade, sada kažeš, to je motiv za igru. Očigledno ljudi vole da razmišljaju. Da, svi dolaze na pub kviz. Baš je raznovrsna publika, sve više mladih ljudi, što je baš lepo. Stvarno ih dosta ima, dosta srednjoškolaca. I dosta su dobri sa znanjem. Solidni su. Mnogi ljudi koji dolaze kod nas na pub kviz, odlaze posle na TV kvizove i imaju dobre rezultate. Da li su romantični, Jelena, momci koji pobeđuju u kvizovima? Jesu, nisu ništa manje romantični od ostalih momaka. Znanje ne umanjuje romantiku, tako da... Ko bolje od vas dvoje priča tu priču kako ste se upoznali pre 5-6 godina? Žarko će to bolje ispričati. Dobro. Dobro, eto, kad mi je pao taj zadatak, mogu. Mada bi teško pada, tako je zvučalo. Upoznali smo se te, sad već davne, 2015. na jednoj svirci, na Beer Festu. Upoznal se je zajednički prijatelj jedan. Vrlo interesantno, bila je svirka grupe Legende, tad u to vreme. A to je nešto što me prati kroz tu kvizašku karijeru. Ta grupa, ja iskreno... Svaka čast i grupi Legende, sve legende su, ali ja nikad nisam volio njihovu muziku, za razliku od Jelene, koja je tu, jel te, bila sa ciljem da, i između ostalog, da sluša Legende. I to je bilo, kad se završavala ta svirka i tada je pevač Ivan Milinković, bivši pevač Legendi, predstavljao celu ekipu i svi ono, u publici ono, tapšu, aplaudiraju. A samo ja onako sa strane, ništa lično. I onda sam na kraju tako morao da se objašnjavam. I onda smo počeli tako da pričamo. Počeli smo pričamo i, da kažem, skontali smo se na neki način. I eto, nekoliko dana kasnije smo stupili u vezu i ostalo istorije. A kažete, legende se provlače kroz vašu kvizašku karijeru. Kako? To je bilo čuveno pitanje u kvizu Veliki izazov svojevremeno. To je bila 2012. godina i bio je neki snimak koncerta Legendi. I sad je bilo, prvo je bilo moglo kao za 10% manji iznos da se pita nešto, da se približi kao da li je pitanje, da li je pitanje u vezi sa nečim. I ja rekao, ajde, ja ću da pitam da li možda ima veze sa nekim od članova Legendi. Kaže, ima. Ja sad gledam, rekao, dobro. A vidim, moj protivnik... Vidim da zna sve članove, sve pesme. Ja rekao, ako mu prepustim, pobedit će. Ako budem ja odgovarao, možda pobedim, možda izgubim. Jedino što mogu, ajde, ja probam da odgovaram. I najde baš pitanje kako se zove tekstopisac i frontman grupe Legende. Ja sad razmišljam u sebi, znam pevača kako se zove. Rekao, znam ko je, znam kako izgleda čovjek. I sad razmišljam, rekao, a možda sam pogrešio, možda je ipak frontman, ipak pevač. I ja kažem, Ivan Milinković, i samo čujem cela publika samo i svi za glavu se hvataju. I ja rekao, ja sad sam pogrešio i ono izlazi odgovor, Zoran Dašić, Daša čuveni. I tako sam izgubio prilično veliku svotu novca. To je bilo preko milion dinara, skoro milion i po dinara. Mislim, nije da sam izgubio, ja to nikad nisam imao, ali sam izgubio mogućnost da ih osvojim. I tako sam ispao iz te emisije.
Ali da kažem, nemam taj neki nemam to neko loše osjećanje prema ni prema gospodinu Dašiću ni prema legendama, samo eto prosto nikad nisam voleo tu muziku. Pa nemate zaista... ne razloga da imate loše osjećanje, jer kako se kaže, izgubio sam potencijalni novac zbog toga što nisam znao legende, ali sam osvojio Jelenu na koncertu Legendi. To jest. Želim vam mnogo uspešnih kvizova, želim mnogo uspešnih tragačkih poslova i mnogo mladih ljudi u ovoj zemlji koji će biti kao vi. Eto, i mnogo porodica kao vaša. Hvala što ste pokazali da živite kao stav normalan svet. Hvala. Hvala i da. Da samo ne zaboravimo odgovore na pitanje koje smo postavili u emisiji. Prvo pitanje. Grad Sankt Peterburg je osnovan pod imenom Petrograd. Drugo pitanje. Boj na pločniku se odigrao 1386. godine. I treće pitanje. Glavna glumica u filmu Titanic se zove Kate Winslet. Sve sam znala. Hvala još jedan put. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa nekim koji je stvarno kao sav normalan svet.